Maratonac rekreativac Goran Nikolić iz Kragujevca 55 dana trči po jedan maraton u 55 gradova su ciljevi Srbije, Bosne i Crne Gore. On je krenuo iz Beograda, a završit će u Budvi. 2.10. izvinjavam se, u Pirotu između 11 i 12 časova, znači u podne, biće njegov dolazak u Pirot sa njegovom pratećom ekipom, znači on će tada trčati maraton iz pravca Niša i Rotary klub Pirot je toga dana domaćin Goranu Nikoliću. Ovo je zaista gotovo neverovatno. 55 maratona za 55 dana. Iz dana u dan tako trčati, to je zaista neverovatan podvig. Pa, Goran pre svega demonstrira jednu snagu volje, kao što ste u uvodnom izlaganju rekli, on je čovek koji na levom oku ima vid svega 5%, znači mi smo gledali jednu prezentaciju šta on otprilike može da vidi sa tim okom i njegov cilj je pre svega da pokaže sposobnost ljudi koji imaju takav, da kažem, zdravstveni i fizički hendikep, da mogu snagom volje da pobede taj hendikep. Međutim, ovaj maraton ima jednu humanitarnu notu. Tako je, osnovni cilj je prikupljanje sredstava za donaciju deci koja se bave sportom u klubovima koji imaju sekcije za sportove, za decu s određenim invaliditetom ili fizičkim nedostatkom. Lepo ste se isto nadovezali, mi smo videli naši paraolimpijci šta su radili u Riju, mi smo imali sreću da imamo i predstavnika Sašku Sokolov koju smo svi pratili i to je jedan cilj da se toj deci obezbedi oprema da mogu da se bave sportom i da na taj način demonstriraju mogućnost i za one osobe koje po prirodi stvari bi ljudi mislili da ne mogu da se bave sportom, da snagom volje pobede neki svoj, kažem, fizički nedostatak.